Dobar dan, dragi gledalci i gledatelji. Providne cipele, hrabar trend koji jedno čekamo da probamo. Ovo je sada postalo in, pogledajmo. Molim te, zoomiraj. Jesi matori, vidi ovo, bato, imam nešto za tebe, znači slušaj me. Ovo ti je najnovija moda Calvin Klein Kardashian. Znači vidi ovo, Adidas, žuti drugstore cipele. Vidi ovo. Ovo je dizajner iz Bilana. A ti smrde noge. Ao, druže, šta je s nogama? A ti smrde noge. Eto. Pogledajmo ovo, ovo je model. On je lično Čekaj, dizajnirao bato. ovo, da. Čekaj, bato, druga Kardashian, Kenjo, cipela. Ovo je Dževden, to je dizajner koji je došao iz Milana. Znači, Recite nam nešto o ovom modelu. Pa model, to Koliko ti je, ste vidi, dugo bato. planirali, da? Pa to ti je palo s vedra neba, umetnost. A, bravo, bato, bravo. Ej, uzmi gitaru, probaj da sviraš. Uzmi, probaj gitaru sad. Sad ćeš da vidiš tim cipelama gitara. Vidi, Led Zeppelin, bravo. Bravo, nemoj Nije gitaru. Led Zeppelin, ali nema veze. Nije, stvarno, zanima me ovako. Koliko dugo ste planirali ovaj model da izbacite i... Da li je ovo konkurencija možda ovome modelu, ovih providnih štikli? Ma ne, bato, to je sranje, to je sranje. Ali vidim da većina mladih djevojaka i omladina današnja, evo pogledajmo, molim vas, zoomirajte ove modele. Da svi furaju sada ovo i kače po Instagramu, da. Ali ovo je nešto ekskluzivno, nešto novo. Ovo se ne viđa, ne svakidašnje. Recite mi, molim vas, šta je mi dalo ideju ovo da napravite ovakav model divan? Čekaj da prdnem. Ne mogu. Dozvolite slobodno, da. Ne mogu, probao sam. Šta ste pitali?